dugačak razgovor bio i ovako, ja sam tako sedeo, pa, bio i prijatan razgovor. On je čak govorio o lovu, da će nas zvati u neki lov i tako, nikad nas posle toga nije zvao. U to je to i kišica, što kažu. Ja ne znam zašto sam ga pitao. Nešto je stao razgovor i ovako, moram reći da smo popili neki viski. I valjda me to ohrabrilo. Gledao sam njegove oči, ne bi nikad govorio o njemu. Mislim da je to ad acta i da je to neprilično sada pričati o njemu, ali... Živeo sam taj život kao i mnogi. Znate. Pa sam ga ja jednog trenutka pitao koliko ima novaca u džepu. A on je na to se zgranuo i počeo da se pipa, kaže, čuj, pa se okrenuo tamo, pa kaže, čuj, što me pita koliko novaca, kaže, pa me on pita, a za kaj novac u džepu? A ja kažem, dalje počnem da lupetam, mislim da sam sada pitao, pa da teram dalje. Pa kažem, ja sam razmišljao tako, kad sam bio mali, da li kraljevi, carevi nose neki novac u džepu? A on kaže, pa za kaj bi nosili novac u džepu? On mi ne kaže da nije kralje ni car. Pa kažem, pa idete, pa svratite u kafanu, pa platite jedno piće, pa drugi plati vama piće. Ja dalje se raspričam. Kad me on zovne ovako da priđem bliže, pa kaže, čuj, ja sam jedan rob, mene nigde ne puštaju, nigde ne puštaju. Ja kažem, o, pa to je tužno, nemoj, nemoj tugovati, ne, ali to je tako. Velika... Jer to je zabavno, on je bio i duhovit čovek. Siguran, duhovit čovek i ono što sam primetio u ta dva susreta, još jedan put sam imao prilike da budem tu blizu njega, on je imao tu moć promatranja, što je fantastično onako kad vidite. On tačno zna ko s kim stoji, on tako pogleda, čini vam se da ne gleda, ali on gleda i one i ove, on je sjajno uočavao i primećivo tako... Imao neko tako čudo, neko...